Mi se protivimo ulasku Srbije u NATO. Mi smo i EU skeptici. Ja se sekiram što se kod nas odomaćio izraz euroskeptik. Kad mi nismo uopšte skeptični prema Evropi, Evropa je naš kontinent. Evropa je i Rusija, Evropa je i Balkan ceo, Evropa je i Turska. Ta perfidnost Evropske unije, koja svoj parlament ne naziva parlament Evropske unije, nego ga naziva Evropskim parlamentom, pretendujući da sebe predstavi kao jedinu Evropu i ako nisi s nama, ti nisi Evropa. Potpuno netačno. Vi jednom kad uđete u tu Evropsku uniju, vi više nemate moć da suvereno donosite odluku o svojoj spoljnoj politici, nego pratite neki diktat iz Brisela. Ono što sam videla u Skupštini za 4 godine koliko sam bila poslanik narodni, jeste koliko loši i štetni zakoni kod nas bivaju usvajani samo zato što Evropska unija od nas to očekuje. Mi praktično samo prevodimo direktive Evropske unije i stavimo naslov zakon. I nije mi jasno zašto uopšte mi taj proces pristupanja Evropskoj uniji nazivamo pregovorima. Kad niko ništa ne pregovara, mi apsolutno usvajamo ono što nam se diktira. Mi sebi ne možemo da dozvolimo da se zbog zahteva Evropske unije zamerimo Ruskoj federaciji, našem savezniku u Savetu bezbednosti, kada je reč o očuvanju Kosova i Metohije i našeg teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Znači, uvođenje sankcija Rusiji ne dolazi u obzir. Držanje strane NATO-u tek to ne dolazi u obzir. Politika potpune neutralnosti, saradnja sa svima. Nikakva izolacija od bilo koga, ali istovremeno i nedržanje strane bilo kome, to je jedino što je u našem državnom i nacionalnom interesu.